Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, ovaj klip sad svi obavezno lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal. Ukoliko ste tu rad, napišite hashtag jesam, idi srce na komentar i možda i pozdrav za nekog u sljedećem klipu. Uglavnom, još jedna nova avantura počinje danas u Robloxu, ali ovaj put sa bratom Krskom. Ćao, čao ljudi! 13 Gaming, Jess Krsko, pozdrav za sve ovdje ovaj prisutni. Pozdrav za Jesse, Srećka i Matus. Patika. Ovaj, uglavnom ljudi, šta danas radimo, znači igramo, to jeste započinjemo brodsku avanturu. Krsko, oš ti malo objasniti? Može, znači ljudi... Kako i šta ovo funkcionira? Sad ću ja objasniti, samo ste opustiti. Kao što vidite, ovdje dole piše broj 2 i kad to Šone klikne sa leve strane mu se pojavi neki kao meni. Tako je, znači možemo napravimo svoje te neke brodove. Da, upravo tako, i sad tu imamo neke razne blokove od kojih možemo napravimo svoje brodove. Sad na početku ne možemo napraviti nikakav veliki i ozbiljan brod, pošto... Ozbiljan brod, nego ono, bukvalno moramo postepeno, znači i šta onda radimo? I onda, znači napravimo brod, kliknemo, jedno dugme se pojavi sa lijeve strane i mi krenemo da plovimo. Sad ćemo to pokazati sve kako budemo graditi. Ajde, znači vidjet ćete sve, uglavnom, ajde, jesi spreman da mi počnemo da pravimo brod? Ja već krenuo osnovom broda graditi. Čekaj, evi ja s tobom pravim. Inače, također, znači kogod igra u aktivno, nek uđe da igra s nama, da nam pomogne, da napravimo što veći i što zbiljniji brod, znači da sve pređe. Neku lađu, veliku titanik, brate. Šta je ovo, ja sve u stolcu, brazor, jel' gledaj ovu, imam ovaj blok kao već. A čemu to služi, brate, neki trog? Ne znam, ej, također imam dole 25 golda, tako da ćemo otvorit sad jedan chest. Ovaj, dok ovo se napravi ovako, evo, otvorit ću ovaj 15 golda, da vidim šta ću da dobijem. Dobio sam 5 puta ovaj, kako zove Krsko ovaj blok konj? Koji bolan? Evo ovaj ovdje, nije drvo, već ovaj pored nemam pojma. Ne piše. Ajemo, mater, nema vesi. Zemlja uglavnom, i dobio sam jedno drvo, znači ništa posebno, mada možem pomoći dosta. Tako da, što se veći brod napravi, znači možete više i da plovite, logično, znači brod je izdržljiv. Šone, vidi šta ja imam, Šone, si spreman. Šta je sad? Gdje postavim pucu, glupane? Što je ovo? Top bola, možeš pucat. Pa nema nas jači, nema nas jači. Dje, ajde, majmune, zagradi tu malo još i vamo blokova stavi ispred i da idemo plovimo odmah. Nema zadržavanja. Glupane, gde ti ovaj, uzmi ovaj, stolicu stavi, brate, ja nemam više stolice. Nema stolice. Nemam stolice, ovaj jedan, aha, tu, aj sjedaj. Sjedaj, ja sam sjeo, znači idu i bratine sa nama, valjda. Ok, ne, da li imaš neki blokova, ima još dva bloka, stavimo ovde i to je to. Ajmo sada, idemo ploviti. Znači, gledajte sad ovu, krećemo u avanturu. Au, bato, šta je ovo? Au, šta je ovo, sunce ti, jebe mi ja broda, pa što se ovo radio? Pa šta sam ja, bato? Ljudi! Evo, već smo počeli gint, joj, Krsko, ti kad napraviš brud, ti kad... Nemoj ti, znači, sad ću ja početi. Ajde, nemoj, znači, odmah smo failali. Idemo ponovo, ljudi, idemo ponovo. Brate, šta se ovo desilo, koji kurac? Šta ja znam, majmune, šta on uradi? Ne, to je fora... Znači moramo ridom, normalno, brat. Ne, to je fora, gledao sam juče, igrali smo cogu ja, neke ovi što sami da igraju. Kao, postojiš te blokove napred da sruši one stene ispred tebe koje budu. Al stani, što ja sad, na primjer... Brate, gledaj šta se dešava sa ovim... Ja seo. Kako si joj, stani? A stani, ajme si ići da je normalno, brate, napred. Ajde, pa krenite. Al nemam ja drveta više. Ja nemam blokova, brate, ovo nije gotovo. Pa ne imam nija blokova, o tom ti pričam, moram shop. Ja clear all, kurac clear all, stane ovako. A nije, mogu da poništim, mogu da poništim, mogu da poništim. Šta možda poništim? Evo, poništim sve blokove. Pa sa ovoga što... Kako se... Gle broda budale šta radi. I klikneš broj 1 i uništavaš te blokove svoje. Ovako, pošto trenutno kao što vidite ovdje nemam, u stvari imam blokove, šta je ovo, pa kako, jesi ti poništio ovdje? Jesam, ja sam ga uništio. Pa mi se pojavi. E sad, normalno, brate, grad, ne mogu ništa ovo ispred, znači... Ajde, majstore, ti krenu. Evo, ja gradim, ne daj ti Bože nikom, znači šta je ovo. Pa ajde i ti konju... Ovo ti gradiš, ti normalan, pa šta je ovo? Pa ja gradim, pa... Pa ne može biti razmak između broda da se nije povezan, si lud. Pa bit će povezan, ba povezat ćemo ga, znači nema više ovih blokova, joj hljebe, čekaj, evo ovako, evo vidiš kako se povezuje, znači ljudi, opet kaže, na početku neće biti nikakav brod, ali zato ima da napravimo Titanic, znači Titanic ima da napravimo ovaj u ovoj igrici, evo ga, brod, beton, dosta je. Ti je dosta, čekaj još malo. Pa uzmi jednu stolcu. Sve blokove samo da poredam. Ja ovu postavljam stolcu, napola, najbolje znači napola ovako. Eto, ja sjedam.
A ti ako je sprema, ti reci, aj sjedi budalo, nemam ja vremena za zajebanciju. Evo ga brod, znači, mislim ovo u životu broda vidlo nije, ali ajde, znači, brod je kao napravljen. E sad, ovo ćemo početi, Krsko, ajde. A ja da krenem, čekaj, gdje se to krenem? A evo, ti krenem. Šr. Tri. Evo nas. Op, ne. Op. Ej, ali nemoj, brate, stavljati oni blokovi. A ne, ne blokovi iza da budu, ne znam ko stavlja te blokovi iza, a ja, dobro je sad. A ne znam, nija, brat. Uglavnom, sad dobro idemo, znači sad ćemo vidjeti dokle ćemo da doguramo. Što više, znači, što više pređemo sa ovim brodom, to dobijamo, na taj način, jel, zarađujemo ove pare. Ove gold, ove, ove što vidite dole desno. Dole desno, tako da ljudi, bit će ludlo, mada sudjeći po svemu, moglo bi se i poginuti odmah na poginuti. Au, bate, ko stavio već ošak. Moglo bi se poginuti odmah na početku. Šone, znači, ni pet, ni šest, ti prvi umereš, ti si na udaru prvi tu, najbliži si. Čekaj, nisam. E, ti ćeš daš prvi ti pogin. Edo, bog da kucam. Pa gledaj ispod tebe, već fali blokova. Tako da, znači, mogu ti pogin tu skoro, ali samo... A vidiš koja je fora s ovim blokovima ispred? Inače... Ova, da oni uništavaju ovo kamenje, da mi ne moramo. Pa to je dobra stvar, to je dobra stvar. Međutim, evo ga, znači, sad ćemo ići u sljedeći ovaj biom. Znači, imamo kao, kako to da objasnim, Krško? Pa imamo kao različite bajome, to je različite predele. E, tako je, bukvalno. I svaki, znači, od prethodnog je gori, ako me razumijete. Znači, sve svaki gori, je teži gori su. Najjače mi je kad Šone poludi u klipu, ha ha ha. Hvala mi je živ bio, ali ja sam poludio kako sam se rodio. Hvala lijepo, idemo dalje. Inače, ne znam, baš smo ovdje zašli u ovaj mrak neki. Ja, gledaj to opet što radi, gledaj sad pravo. Kabum! Oj, drugi, a stani, ali ga ti aktiviraš ili stavljaš? Da, nesta to. Ne, klikneš na njega kad se napuni i samo gađaš u stavljaš. Ha, mogu li ja kliknuti na tvoj top? Kaže, Krsko, Bog mu uzeo rebro da napravi ženu. Ljudi, ovaj, malo je Krsko pukao po tom pitanju. Gledaj sa pravo, gledaš pravo. E, aj gledam. Ovo je dobra stavlja. Otkud tebi ovaj top? Dobio ga u čest. Ja, nesta to. Pa nemoj da čitovati. Znači, majmo, nemoj, op, Srećko prvi pada ovdje, Srećko Bura, prvi je ovo... pogide, znači nema od njeg hljeba. Brate, što je ovo dole? Što se dešava? Ne! Brate... I joj, ovdje nam je kraj. Ovdje nam je kraj, eto ga. Znači, do ovdje smo maksimalno došli i sve tako idemo. Kako zabio gol, znači, ja 21. Ja ne znam koliko se imao, oko 10, pa isto koji ti 21. Znači, ja imam sad 153, mogu da otvorim ovaj chest, ovaj 135. Uglavnom, znači, ponovo sad možemo da shopping. Paj, chest, epic chest. Ali ja ću da... Koliko imaš gol? Što sam dobio, Batu? 26 ovih, 7 ovih nekih blokova i 5 ovih. Pa sad možemo Titanic napraviti. Pa sve si mi rekao, majmune jedan. Uglavnom, 26 ovih blokova? Ja ću skupio, slušaj, je skupio ti ovaj crveni ne, chest? Ne, ovaj plavi sam ja kupio. Uuu, pa druže, zato si dobio te jače blokove. Uglavnom ljudi, to bilo to sve što se tiče ove epizode. Ukoliko ste uživali, lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, posjetite brate Hrška dole u deskripciji. Ako želite nastavimo, naravno, znači, pišite dole u komentarima da igramo tako sa importom. Znači, pišite da igramo i znači sljedeću epizodu ide brat Impe, znači, ja. S nama istu ova i brat Cogu. Tako da ljudi, ukoliko ste uživali, opet kaže ovaj klip, obavezno lajkujte, šerujte i veliki pozdrav od Šoneta.